Čekaj, beži, gdje, dođi ovo ti kažem. Pustite me na miru, aj palite, palite bre! Pusti je bre! Čekaj, ti je matena pokvarena. I kakaj je mala, ne se tu. Ja bi to slomio. Previše si krhana. Jebote, Miki, ti si bolestan čovjek. Ja bolestan! Bolestan! Ja bolestan, imaš muža, dečka i... Rijetko bolestan, aj pali. Bane, nikom ne govori! Slušaj, ne, ne. Ne smijemo ko vađe, toko pao. Šta ste smislili? Ne kažemo, zapalno kao karakter, svoju karakteru. Ne odmah da ih uplašimo, ne znate ništa, pravimo majmune glas. O, srećo, lepo se pravite. Pa to si sad ti rekao. Pa perivajte! Ne, neće on to reći. Nego on treba da kaže. Ovo je scenariju. Ali naravno, recimo da neko zove ima... E, Slobodane, kako se zove one što je skinuo albansku zastavu? Naravno, ima tu i naša kolega koji znači, to je svoj dok šlo, naravno da oni... Beži, mora mi ja nešto zdrve to da vidim. Hajde. Drvo! Hej! Drvo! Drvo! Ho, ho! Drvo! Ho, ho, ho! Drvo! Nije najlepši ljubavno poruku, še da je ljubav. Da? Da pionir pokloni poruku sa ostalim, sa kišima. Tom koje je najbolje. Da pitamo su ta drva. Išao sam, ja vam ne, javlja se. Išao sam, ja pišao preko uspiti. Ja, dobro. Ne, javlja se, to nije loša ideja uopšte, znaš. Normalno. Daj mi vesel. Normalno da je. Drvo, ja sam hteo kao da se našalim s Banetom i Borom, a u stvari kad sam malo bolje razmišljao, ovo uopšte nije loša ideja. Pa bi ne znam da li me veliki šef čuje kad ja pričam sa vama. Kako kad? Ja bih volio da me čuje veliki šef. Stvarno ne bi bilo loše. Bane će sutra izneti jedan koncept. Ja sam teo prvo da se sprdam, a u stvari ovo uopšte nije sprdnje. To je bilo pišanje ozbiljno. Gde bi Bane i Bora imali zaista emisiju s Banetom, sa Borom i Banetom do znanja. Gde bi gledalci zvali, postavljaju im pitanja. Ko malo pre, šta je Concord? Ovaj kaže ptica, ovaj drugi kaže vojska. To je bilo pišanje. Pa zar nije? Pa jeste. E, ali generalno i druge stvari, i opšte kulture, to bude, oni bi bili jedini ljudi koji bi profitirali i njima to ne smeta. Ja bih voleo da oni dobiju emisiju, nema veze, oni se ne stide svog znanja i da dovodete starlete, stradu, pevače, svaki pevač će doći da se reklamira, damo mu da otpeva tri pesme i odgovara zajedno s tima na pitanja. To je bila pešijada, plus bi pokazali narodu sliku. O tom potom Miki treba razmišljati o onome što je sada. E to sam teo da kažem. Ne bi bilo loše da se Ognjen, da kaže Čolak, kao evo imamo Čolak, dobili ste emisiju, da Čolak makar lažno ovima kaže da su dobili, oni Bore emisiju, pošto ovdje njih 20 hoće da se bavi televizijom, njih 20 hoće da budu voditelji, njih 20 hoće da se slikaju, a niđe veze sa životom, ova dvojica su makar zabavni. Da Čolak dođe, ne veze ako ga slažete, to on se neće ljutiti. Da mu kažete, evo imamo od velikog šefa. On to može reći i bez nas. Nikoga ne sprečava. Znam, ali ja bi volio da i Čolaka, da i Čolak veruje u to. Malo da je, dobro, kvaran sam. Ja bi volio da i Čolak tu. Jao, Miki. Ali dobro. Dobro, možda veliki šef me čuje, pa se velikom šefu čuje i da Ognjen makar kaže, veliki šef je čuo ideju, sviđa mu se i razmislit će o tome. A ja ću onda nagovoriti Čolaka da dođe kod ovih da kaže, dobili smo emisiju. Šta ti je to u ruci, Miki? Pa dupe papir, teo sam malo do toaleta. Čisto ono, danas ponedeljak bio, malo sam se tako malo... To je taj dan. Pa to je taj dan, ne nego sam ovaj... Vežbam pa sam se malo sam više jeo danas jer je bila nabavka. Bilo bi hit kad bi rekli Čolak. Odlično izgledaš, Miki. Znao sam, išao sam, vežbam sam. Ma mani mene, daj.
Ali zamisli emisija gde Bane i Bora, tu je band, tu oni, kviz do znanja, ribe, ovo, ono, dolaze, tu im posluženje, sve. Posle 12 bi šla emisija gde ih zovu gledalci i postavljaju im najobičnije pitanja, gde oni lupetaju, gde gost lupeta s njima, to bi bilo pišanje. Ja ste se sprdan s njima, a u stvari je odlična ideja. Sutra će Bane to reći, predstaviti, veliki šef ne gleda Amidži show, ako mu se svidi, on nek javi preko tog inira, on je svemoćan, kaže Ognjenu, reci Banetu da su dobili emisiju. On ako se vrati ovdje s informacijom da su oni Bora dobili emisiju, nastaje haos u kući, mrzeće ih svi. Ovdje se niko ne raduje tuđem uspehu. Ovdje se raduju tuđoj nesreći, više nek svoj sreći. Pa da Bog da se vi dobili nešto, da Bog da se vi pevali, radili. Da li je moguće da... To su narodni pevači, ja kažem, narodnjaci. To je najgori svet, to je sujetno ljubomano, ko više peva, ko više zarađuje. Neverovatni ljudi, ja to nisam vidio u životu mome. Odmah će kraj Milica Doglić, oni su nepismeni, njima su dali radio emisiju. Znam je šta bi rekla, oni na televiziji, dido, oni su nepismeni. Ali su zabavni, interesantni, harizmatični. Mislim, Bora je harizmatičan, Bane ova druga, Mr. Jack ili Dr. Hyde. Nek razmisli veliki šef, ideja odlična, Bane će to prezentovati, ja sam mu napisao da nauči na pamet sutra to. Vidimo se. Moraš se potruditi, Miki, da Bane to stvarno nauči na pamet. A dao sam mu napisao. I gledaocima je jako interesantno kako on to uči. Da, i me, ja doću posle u rehab da ga preslišam. Hajde. Hvala, Miki.